Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Je li to predstavljali da ćete vi izveštavati ili o ovome što mi želimo da predstavimo? Naša namera i želja je zašto smo organizovali ovu konferenciju za novinare i u tome da vi znate da smo imali taj veliki sastanak koji smo organizovali zajedno i sa gradskim sindikatom i sa strukturama grada, na kojem je bio i državni sekretar gospodin Juhas Atila, gradonačelnik i gospodin Šimon Ostrogonac. I mislim da je to bilo dosta dobro, ne dosta dobro, nego dobro i propraćeno i da je dobro obeleženo u medijima. Međutim, tamo je ali bilo puno diskusija i predloga i tako dalje. Naša želja je da vam predstavimo, mi smo nazvali taj dokument zapisnik, jeli, ali da ne bude lutanje, da ne bude izveštavanja, možda ja imam uvek poverenje u vas, ali da se zna tačno koje su to predložene mere i gde su otišle. Prvo da vam kažem da smo mi taj zapisnik sa predloženim merama potpisali i gospodin gradonačelnik i ja. To je pod jedan. Pod dva, otišlo je kroz institucije sistema za koje mi smatramo da su nadležne za rešavanje uočenog problema. Prvo, Ministarstvo financija, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Znači, to su ta nadležna ministarstva za koje mi smatramo da treba da treba da rade na ovoj inicijativi u pripremi dosta, ja ću navesti kasnije, malo kasnije kojih sve tu propisa mora, do promene kojih mora doći. Pa prvo da krenem koje su te najznačajnije i eksplicitne mere koje u dogovoru i sa državnim sekretarom i sa gradonačelnikom i ono što smo mi izvukli iz onoga sastanka. Znači, prva mera je da se obaveze, ove do obaveze za doprinose, za obavezno zdravstveno osiguranje, za penzijsko-invalidsko osiguranje i za vodoprivredu, da se odrede s razmerom veličini poseda koji jedan poljoprivrednik ima. Vi sigurno znate da je to sada, tako da kažem, paušalno određeno, da jednako plaća visinu tih doprinosa, koji su negde oko 100.000, ova sva tri, na godišnjem nivou, jednako plaća i mali poljoprivrednik od 0,5 hektara, 2-3 hektara, 5, ajde recimo da ih odvojimo do tu neke veličine, i onaj koji ima 10 maksima, znate šta je maksimum? 100 hektara. Jednako plaćaju. To je ono što je po meni vrlo bitno. I sad, na osnovu ovih i ovakvih načina rada, stvaranja obaveza i tako dalje, u zadnjim godinama stvorili su se ogromne obaveze, velike obaveze koje poljoprivrednici ne mogu da izvrše i da predlažemo da se otpišu kamate na dospela potraživanja. I da glavni dug, osnovica, znači osnovica ovih obaveza, da se isplati na rate. Sa samog sastanka, na inicijativu učesnika sastanka i nešto što je pripremano u gradu, tu je zato i član gradskog veća za poljoprivredu, zaključili su da i mere da bude, da se zastane. Mi smo to nazvali moratorijom, ali da se jednostavnim rečima kažem, zastane sa prinudnom naplatom tih obaveza. Po zakonu o poreskom postupku i poreskoj administraciji, u skladu sa tim zakonom, to da shvatite, ništa poreska uprava ne radi protivzakonito. To su dospele obaveze i oni već upisuju hipoteke na, imaju u Kanjiži, u Adi, u Senti, u okolini Subotice, su upisane hipoteke na ta mala gazdinstva. Kada kažem hipoteke, onda znate šta je dalje izvršenje
poreska uprava može da naloži izvršenje te hipoteke i prodaju. Šta ovde radimo? Dobijemo nove socijalne slučajeve koji i ovako sada već žive jako teško i verujte mi da kroz onaj naš program obilaska sela, kada dođu ovi mali poljoprivrednici, još se stvarno i čudim i divim njima kako uspevaju da stvore nešto da bi mogli, verujte mi, prava reče, da prižive. To je jedna mera. E sad, znate da po našim propisima, odnosno po zakonu o obaveznom socijalnom osiguranju i u skladu sa zakonom o penzijskom i u zakonu o zdravstvu, ova osiguranja su obavezna. Molim vas da to naznačite. Mi smo imali neke tu razgovore u pripremi ovog sastanka gde ljudi nisu razumeli da je to nešto obavezno što je država, što je zakon, što su zakoni propisali. Sva tri ova zakona koja sam ja sad tu nabrojao, to su obavezna osiguranja. U zakonu o zdravstvenom osiguranju svaki poljoprivrednik stariji od 18 godina. Granica 18 godina. Ne piše ni kolika je površina ni tako dalje koji se bavi delatnošću poljoprivrede, obavezno osiguran po osnovu zdravstva. Da vas ne gnevi samo taj primer. Znači ovde se predlaže da te vrste osiguranja budu dobrovoljne. Na bazi dobrovoljne. Iako u nekim od ovih zakona postoji varijanta i dobrovoljno, ali to znate da je to ono što i mi kao fizička svilica možemo dobrovoljno se dodatno osiguramo, ajde sada ne nabrajamo ono starostno osiguranje i znate isto, da se period neplaćanja obaveznih doprinosa izuzme iz prepenzijskog staža, a ne da se vrši prinudna naplata. Odnosno da se starosna penzija određuje srazmerno uplaćenim doprinosima. Ne znam da li vam je ovo dovoljno razumljivo ili da pokušam objasniti. Sada su granice, jeli sad je to ponovo i menjano i novi zakon o radu je donešen i menjano je te skale i granice, ali tu su kumulativni iznosi, kumulativno utvrđeni uslovi, recimo za ženu 15, odnosno 17 godina staža osiguranja i mislim da je 61 godina života. A mi imamo situacije i slučajeve da žena sa 61 godina života davno je već otplatila ovih 17 godina staža osiguranja, nju i dalje terete, jer kažem, pre sticanja tog uslova od 61 godine ona je još imala, ne znam, 4-5 godina da taj kumulativni iznos uslov stekne. Pa sad ne znam koliko će ovo moći, ali mi smo to iz diskusije izvukli, povezivanje staža osiguranja sa ovim prekidima i dospelim obavezama, da se izjednači, da ne bude razlike između onoga što je radila država u privrednim društvima. Znate, u Subotici, mi smo dosta tu radili i upoznavali vas, to je urađeno i u Bratstvu, i u 29. novembru i u Solinu. Tako je jedno povezivanje, sad sam se sedio, znači tako je jedno povezivanje da se uradi i kod poljoprivrednika. I ona mera zadnja na kojoj insistira grad i na kojoj mi radimo i u kojoj je govorio i gradonačelnik na tom sastanku, a to je revizija svih utvrđenih dugovanja. To je onaj deo što je rekao, da vas podsjetim, gradonačelnik, da smo tražili od fonda penzionalja i poreske uprave da nam omoguće obuku za dva volontera pravnika koji bi se upoznali sa ovim propisima i da se utvrdi tačnost ovih dugovanja.
na takve slučajeve da postoje greške naišli smo i mi u kancelariji. Dosta ljudi je samo, a i koliko se ja sećam, jedan od predstavnika udruženja poljoprivrednika rekao da su oni isto naišli na, mislim da je cifra bila 80-ak predmeta, i sigurno je i tačno da i ovi referenti i u poreskoj upravi koja je nadležna za vođenje i za naplatu i referenti u fondu penzionog i invalidskog osiguranja, dešava se često da nemaju jednake podatke. Postoje razlike. Znači, kod svakog od nas, ovde govorim primer, kada uzmete i pogledate staž osiguranja, ili kod svakog preduzetnika, kod svakog poljoprivrednika, kako kaže ono knjigovodstveno, i jedan i drugi podatak, obaveza, mora da bude na nuli. Jednako mora da se slaže visina uplaćenog doprinosa i u fondu penzionog i u fondu poreskog. A često se dešava da to nije jednako. Kažem, još jednom da ponovim, ove predložene mere, možda će neko reći da su i kontradiktorne, ja ću ovako ljudski da kažem, da možda će neko reći i da je puno što mi to tražimo, ali kažemo, ajde ljudski da kažemo, da mislimo da tražit ćemo malo više, pa ako pola toga može da ide, to je sasvim solidan uspeh. Kažem, prvo da znate da svu ovu inicijativu i tako dalje ne želimo da napustimo, ne želi grad, ne želi naša kancelarija, zato smo vam sazvali, ne želimo da se, ajde tako kažem, da se to jednom pisalo posle tog 13.8. želimo da to bude jedna stalna informacija i da se to stalno radi, jer ovo je stvarno veliki posao. Malo kad sam rekao da ću reći koji mislim da propisi treba da se menjaju. Prvo, Zakon o obaveznom socijalnom osiguranju, Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, Zakon o zdravstvenom osiguranju, Zakon o poreskom postupku, poreskoj administraciji. To su samo četiri, Zakon o poljoprivrednicima, o poljoprivrednim gazdinstvima i tako dalje. Onda svi oni propisi koji uređuju poljoprivredno gazdinstvo i te nastale obaveze. Iza ovih četiri zakona koje sam naveo postoje još i desetine pravilnika i desetine, nažalost, još uvijek se radi to stvarno, ozbiljno govorim, postoji uputstva ministarstva po kojima se ove evidencije vode i beleže. Znači, to je sve ono što se mora menjati. Mi smo, još samo da kažem, pripremili, mislim da ima 11 komada samih ovih zapisnika. Ako neko želi da uzme, ovo je javni dokument, možete ga uzeti, možete ga imati. Ovo što sam ja govorio o pojedinim merama tumačio, i to možete sami da ih ocenite i tako dalje. Ovo je kopija, vidjet ćete potpis gradonačelnika i moj ispred kancelarije. Eto, toliko od mene. Da li ima neko da doda nešto? I onda posle bih ja zamolio gospodina Šimona Ostrogonca, ako nemate pitanja direktno meni, da i on izloži ove mere, ako bih hteo i na mađarskom, i kako u njegovom resoru gledaju na ove predložene mere, kažemo, on je zadužen u gradskom veću za poljoprivredu, i da li on ima još neke možda informacije. Hvala vam. Hvala lepo, gospodin Marasiju. Ja mislim da je gospodin Marasiju prilično iscrpljivo je dao to uvodno obrazloženje, pa ako dozvolite, ja ću ukratko svemu tome na mađarskom, pa ako imate pitanje, nakon toga možete postaviti. Kada mi je zvišao vam slova, mi to naroši i uvidujemo da polgar mešter iš mnogo meze gozašak iz tolga od Indi 12 od Mibel,
nagyon égető probléma jelentkezett az utóbbi időben, ez pedig az, hogy a kis és a középtermelők, mezőgazdasággal foglalkozó termelők megkapták a felszólítást, hogy az elmaradó nyugdíj és egészségbiztosítási alapba való befizetésüket maradéktalanul teljesítsék, vagy különben megindítsák az eljárást ellenük. Mint már a Maroszik úr el is mondta, bizonyos községekben a környékünkön már hallani is róla, hogy elindult az eljárás, ami természetesen azt jelenti, hogy árverezik a kis és középtermelőknek az ingatlanját, elsősorban a földterületeket, de másodszorban mindenféle ingatlanról lehet szó. Tehát ez az indítványozás eredményeképpen a múlt héten, augusztus 13-án a Szabad Egyetem nagytermében egy gyűlést tartottunk, ahova a Városi Jogvédőiroda meghívta a polgármester urat, Szabadka város polgármesterét és Juhász Attilát, köztársasági államtitkár urat is. Ezen a gyűlésen a mezőgazdasági termelők nagyon szép számban megjelentek, és hát elmondták az alapvető problémákat, amiről már bizonyára mindenkinek tudomása van. Tehát nem azért sok mezőgazdasági termelő nem azért nem fizeti a nyugdíj és egészségügyi biztosítást, mert nem szándékozik ezt fizetni, hanem egyszerűen olyan anyagi helyzete vannak a termelők az utóbbi időben, hogy ezt a kötelezettségüknek, ennek a kötelezettségüknek nem tudnak eleget tenni. A problémák nagyobb része abból keletkezik, hogy az adóhivatal kamatos kamatot számol minden elmaradott befizetésre. Így hát megtörténik, hogy valaki 1-2 ezer eurós hátralékkal tartozik az adóhivatalnak, viszont mikor megkapja a végzést, ez esetleg 5-6 ezer eurót tesz ki kamatostól, amit természetesen az emberek nem tudnak kifizetni. A kezdeményezésnek az alap gondolata az volt, hogy segítsünk valahogy a termelőknek. Én azt hiszem, hogy fölösleges most minden egyes tételre külön kitérnünk, tehát az alapvető gondolatok azok, hogy teljesen legális módon továbbítsuk ezeket a problémákat a köztársasági kormány felé, a Juhász úron köröztül, ahonnan bízunk benne, hogy esetleg segítség fog számunkra, vagy a termelők számára érkezni, azaz bizonyos törvényeket meg fognak változtatni, elsősorban a nyugdíj és az egészségügyel kapcsolatosakat, másodszorban pedig a földműveléssel kapcsolatos törvényeket is, hogy ezeknek az embereknek lehetővé váljon az adóhivatal részéről, hogy leírják a kamatokat, és esetleg, hogy részletekbe fizessék az elmaradott részleteket. Ezen kívül fölvetődött ott elég sok érdekes gondolat, hogy miért vannak a mezőgazdasági termelők diszkriminálva bizonyos szinten, amiben természetesen én teljesen egyetértek velük, mivel hát nem igazán olyan törvények vonatkoznak a mezőgazdasági termelőkre, ami a nyugdíj és az egészségbiztosítást illeti, mint a akármelyik hivatalba dolgozó személyekre. Magában a nyugdíj is egy nevetségesen kicsi, kevés összegről van szó, tehát egy olyan ember, aki 20-25 évig fizette a mezőgazdasági nyugdíjat, manapság 9000 dinár nyugdíjat kap, mikor nyugdíjas lett, viszont a szociális segély pedig ennek többszöröse is lehet. Nagyon érdekes dolgok ezek, és hát én azt hiszem, hogy csak ugyan érdemes vele foglalkozni, annál is inkább, mivel hogy ezek Szabadka környékén élő mezőgazdasági termelőket alapvető érdekeikbe érintik, tehát azt jelenti, hogy egyszerűen, ha ez a folyamat folytatódik, akkor szociális esetekké fognak válni ezek a családok, akik esetleg eddig a kisebb gazdaságokból szolidan meg tudtak élni. A kezdeményezés a polgármester úr és a Városi Jogvédőiroda aláírásával továbbítottuk
a köztársasági kormány felé. Egyelőre még válasz nem érkezett, és nem is gondolom, hogy ez nagyon gyorsan meg fog történni, de minden esetre a procedúra beindult, tehát ez egy teljesen hivatalos, még egyszer hangsúlyozni szeretném, procedúra, aminek az kellene, hogy legyen a következménye, hogy a köztársasági kormány bizonyos törvénymódosításokat fog hozni, amivel lehetővé válik ezeknek az embereknek a problémájának a megoldása. Köszönöm, hogy meghallgattak, és természetesen, hogyha van kérdés, állunk rendelkezésére. Akkor imate bilo kako pitanje, bilo kome, stojimo vam na raspolaganju. Hvala vam. Izvolite. Samo recite za koga je? Za mene ili za gospodina Šimuna? Pre za vas, zato što ste mi zaštitni građana, pa... Dakle, imam dva pitanja. Jedno je, se tiče vaših zaključaka i ono što ćete uputiti ili što ste uputili. Uputili smo već, to je bitno. Pre vas sa peticijom su odmah nakon sastanka izvršni poljoprivrednici, konkretno baš u Demonoviću kao inicijator, oni su uputili pet zahteva na slične adrese. Moje pitanje je, šta mislite kako će se to odraziti, koliko je to zapravo jedno sa drugim ljudima kompatibilno i koliko je svrsishodno u ovoj akciji. A drugo pitanje, konkretan slučaj o kojem je na imenu Cika govorio i gospodinu Cika, lako se može odnositi na slučaj u Bajmoku, gde je Poljska uprava stavila hipotekarne tabule na 6 jutara zemlje jednom poljoprivredniku za dug od nekih 12.000 eura. Posle računica izvađe da je jedno jutro 2.000 eura po zemlju Poljske uprave. To je zakon nižak cena u odnosu na tržišnu vrednost jednog litra zemlje. Bajmok, koliko znam, ima dobro To, šta želite prvo da vam govorim, ovde ste, mislim, da kažem, što, ste, što se tiče visine upisa ove hipoteke, upisuje se po zakonu o poreskom postupku i poreskoj administraciji u tim zakonom propisanom postupku, upisana je visina dospelog duga sa kamatom i to oni žele da izvrše tu, zato je tih 12.000 eura. Ne gleda se koliko je ukupna vrednost tog zemljišta, ukoliko pristupe prodaji toga zemljišta, oni to rade u izvršnom postupku po tržišnoj ceni ili po najpovoljnijoj ponudi ove što dobiju, razlika ostaje tom poljoprivredniku vlasniku. Iz dobivene cene poreska uprava naplaćuje samo svoj deo. Nema prava da sve uzme, sve pare. I to... Da. Da. Ako ide, ako se ide sa prodajom. A zato smo mi protiv ovoga. Zato mi pokrećemo ovu inicijativu. Što se tiče ovog odnosa sa peticijom poljoprivrednika, pa ja sam to i naznačio ovde, da grad Subotica smatra da treba da se ide kroz institucije sistema, da su mi dostavili ovaj zapisnik nadležnim ministarstvima. Nabrojao sam ta ministarstva. Za nas su to institucije sistema, je li tako? Ne znam šta je tu možda, tu mislim da nije sporno. Što se peticije same tiče, ja sam juče čuo za nju, pa i ovo je neka vrsta predstavljanja te inicijative, ne znam koliko svrhe ima, plus da kažemo, da povežemo to sa onim položajem ombudsmana. Vi znate, kad mi donesemo jednu preporuku ili mišljenje, ukoliko se ona ne izvrši, onda isto probamo kroz drugostepeni organ, kroz institucije kao što su gradonačelnik, skupština i tako dalje,
da se to sprovede, tek onda obaveštavamo javnost. Ako sad usporedite ovo sve što sam jeli malo komplikovano i objašnjavao, mi mislimo, mogu da kažem, nazvam se da mogu da kažem, mi mislimo da prvo treba videti sa nadležnim ministarstvima koliko oni podržavaju ovakve inicijative, ove mere predložene, pa tek onda, ja nemam ništa, da se onda pišu peticije, da se angažuje javnost, da kažem, se ide na to. Ako želite da znate kakav je odnos kancelarije prema peticiji. Ako se, da. Ja nemoj što sam jako da informaciju da niste juče prekučili, nego da je Blaško Trgunović bio kod vas. Jeste. On je bio kod mene, nije bio pre 10 dana, pa nije ni bilo 13. nije bio pre 10 dana. On je bio kod mene i ja sam ga upoznao, čak i onaj tekst koji je on imao i na sastanku 13. i zajedno smo samo onaj stručni deo. Zato ne znam kako izgleda peticija, ja nisam ni mislio da će on ići s tom peticijom, nego sam ga upoznao sa sadržinom ovoga zapisnika, već je bio u izradi i objasnio sam mu, ne znam koliko je bilo tamo ovako na pamet, na tom njegovom, ajde, izvinjavam se, nizam, ne znam, njegovom papiru, koliko je imao mera predloženih, rekao ovo je kod nas, ovo je kod nas, ovo ti ne treba. U onom stručnom pravničkom delu sam samo, moj rad je javan, smatrao sam da treba da pomogne. Nisam imao uopšte znanja ili saznanja da će to biti peticija. Malo pre gospodin Vasiljev rekao da ukoliko do ovih predloga bar 50% bude usvojeno, da ćete vi biti zadovoljni od prilike. A kažete mi da li postoje neki prioriteti od tih predloga sa kojim biste vi bili zadovoljni? Dakle, da li biste ipak koliko tipa da se prva dva i druga dva usvoje? Pa naravno, znači, mi bi bili zadovoljni da se tim ljudima omogući da se otpišu kamate i da oni dobrovoljno da se izjasne da li su željni da plate pivo ili ne žele da plate ili će snositi sami odgovornost. U ostalim državama okolo nas, što se poljoprivrede tiče, ja znam da nije svugde obavezno poljoprivredno osiguranje, invalidsko i penzijsko osiguranje, nego sam proizvođač može da odredi sebi da li će da plati ili neće. To je osnovno i kod vas, znači da se ovim ljudima omoguće da se otpišu kamate i da oni sami da odrede da li žele da plate penzijsko ili ne žele da plate. Ili će snositi odgovorno sami sebi. Hvala. Možete pitanje, još Hvala vam, hvala vam.